brate. Znači, dolazi na govna samo, a, buraz? To ti kažem, buraz, osjetila da je pop u gladu, znaš? Ko je pop? Ovo ti je Kimi, ovo je Kimi. Ovo je Daki Kimi, kaže, ovo, samo ću reći, Čodina riba, Katarina Gavrilović. Ja ne mogu da verujem, ljudi, da i dalje donirate i da to govorite. Mislim, hvala vam na parama, ali to mi nije devojka. Čoda, znam ko ti je devojka, nemoj da se kurčiš. Vi ste retardi, nije mi devojka Katarina Gavrilović. A na trovu imamo, malo nam fali do 54.000 followera. Dobar dan. Aj, Nuhru, hvala za follow. Ja sam Muha Tete. Patrik Bunić, Strahinja Antonović i Smar Kapić, Dimonski TV. Hvala za sub. Ne vidim kakav je auto. Izađi, alo, oj. Ti pogledaš kakav auto, ta auto meti tako glavu. On odišao već. A testira da što zna da se diže na dva točka. Sad će da popizdi. A gledaj, retarda.